Pošto je vlada na sednici u Nišu razrešila dužnosti između ostalog i VD direktora Direktorata civilnog vazduhoplovstva, zaštitnik građana Saša Janković na Twitteru je ukazao da je vlada smenila direktora koji to praktično u trenutku smene nije ni bio, budući da mu je, kako objašnjava Janković, VD status istekao još prošle godine. Zakon o javnim agencijama u članu 33 kaže da na mestu vršioca dužnosti direktora u takvoj javnoj agenciji kao što je direktorat, niko ne može biti duže od 6 meseci. A s obzirom da je vršilac dužnosti direktora postavljen 24.1.2013. godine, jasno je da je ti 6 meseci prošlo previše od godinu dana. Da je sve po zakonu, da ove situacije ne bi ni moglo uopšte da dođe, dakle, da u direktoratu i ne postoji direktor, već vršilac dužnosti direktora, čiji je mandat istekao pre, boga mi, godinu dana po slovu zakona, tako da je ovo jedna potpuno vanpravna situacija. Dakle, sve izašlo iz domena zakonskog uređenja. Prošle godine, 25. jula, raspisan je konkurs za izbor direktora direktorata. Nakon toga, zaštitniku građana stigla je pritužba jednog od učesnika konkursa o tome da nije dobio nikakvo obaveštenje o njegovom ishodu, kao da konkursa nije ni bilo. Nakon što je reagovao po toj pritužbi, zaštitnika građana u direktoratu su uputili na upravni odbor u kojem sedi 5 ministara. Do danas Jankovića nisu udostojili nikakvog odgovora. Smatram da poslovi kao što su direktori javnih preduzeća, ministri, rukovodioci organa javne vlasti bi morali, a već dugo, jako dugo godinama nisu, dakle, postavljenje na te poslove, razrešavanje se tih poslova moralo bi biti u skladu sa zakonom. Mi, nažalost, već godinama iz jedne vanpravne situacije idemo u drugu. I ja podržavam vladu u tome da uvode zakonitost, pre svega zakonitost, i podsjećam vladu na njenu dužnost, da uvode zakonitost u rad javnih preduzeća i agencija. U ovom momentu ne samo kod zaštitnika građana, već i kod drugih kontrolnih organa, javno preduzeće i agencije pojavljuju se kao mesta, neuralgična mesta u kojima se zakon veoma često ne poštuje. Nakon zvanične smene vršioca dužnosti direktora direktorata civilnog vazduhoplovstva, kome je dakle VD mandat po slovu zakona istekao još prošle godine, ostaje otvoreno pitanje šta je sa odlukama koje je donosio u međuvremenu, odnosno da li su one pravno ništavne.